Svet knjiga je najlepši svet koji je čovek stvorio. Sve ostalo je prolazno. Spomenici se ruše, narodi nestaju, civilizacije se razvijaju pa izumiru i posle perioda potpune tame sve se iznova gradi. Ali u svetu knjiga se nalaze redovi koji su svemu ovome svedočili i preživeli, netaknuti i sveži kao onoga dana kada su napisani. I dalje dotiču srca ljudi, pripovedajući o ljudima kojih odavno više nema. Poštovani posetioci, ljubitelji knjige, cenjeni izdavači i uvaženi gosti, dobroveče i dobrodošli na otvaranje 24. salona knjige i grafike. Reči koje ste čuli napisao je američki pisac Clarence Shepard Day. U kalendaru kulturnih dešavanja Pirota i okoline, centralno mesto već više od dve decenije pripada salonu knjige i grafike. Ova najveća manifestacija posvećena knjizi se bavi promocijom čitanja, promocijom knjige, književnih i kulturnih vrednosti, savremene literature i pisaca. Poznat kao praznik knjige, salon svake godine ugosti veliki broj domaćih pisaca i izdavačkih kuća koji predstavljaju svoja stara izdanja i aktuelnu produkciju i koji nam se uvek rado vraćaju. Tokom 8 sajamskih dana, poštovaoci književnosti moći će na jednom mestu da steknu uvid u ovogodišnju domaću izdavačku produkciju i da po sajamskim cenama obnove biblioteke najnovijim naslovima, ali i uvek aktuelnim klasicima srpske i svetske književnosti. Na organizaciji sajma, predano, već dve decenije radi Dom kulture Pirot. U ime organizatora obratit će nam se Miško Ćirić, direktor Doma kulture. Direktore, izvolite. Hvala. Dobro večer svima. Hvala što ste došli na otvaranje 24. sajma knjige i grafike. Kao što znate, dve godine nismo bili u mogućnosti da sajam radimo ovde. Kao što znate, ispoštovali smo tradiciju, radili smo ga ispred Doma kulture, međutim, zaista smatram da je ovaj prostor ono što je potrebno sajmu knjiga i presrećni smo mi iz Doma kulture što smo ove godine imali priliku da ga organizujemo ovde na ovom mestu. I ove godine, kao i prethodne godine, imamo dosta izdavača, dosta knjiga. Verujem da će svi naši sugrađani naći ono što ih interesuje, da će zadovoljni izaći sa sajma, a naravno takođe nam je veliko zadovoljstvo da i izdavači i izlagači budu zadovoljni kako bi mogli da dođu i narednih godina. I ove godine smo pripremili puno interesantnih događaja, imamo večernje književne večeri, imamo ponedeljak i utorak su rezervisani za decu gde će se prvaci, đaci prvaci družiti sa dečijim piscima. Svakog dana ćemo imati izvlačenje nagrada, na kraju salona knjige i grafike izvući ćemo nekih 40 dobitnika sa kompletima knjiga koje ćemo podeliti posle sajma. Naravno, poslednjih dana će biti dodela i priznanja, sajamskih priznanja, a takođe biće objavljen izbornik za kratku priču kada će se znati ko su dobitnici za kratku priču i kojih je verovatno 12 do 15 priča ušlo u zbornik za kratku priču. Mogu da kažem da je ove godine bilo zaista veliki broj prijavljenih. Pretpostavljam da će Vole Žulić tačno u broj reći koliko je bilo, ali više stotina priča, zaista je više nego što je bilo prošle godine, tako da je i taj konkurs za kratku priču već zaista prerasao i naš grad, a mogu da kažem slobodno i našu zemlju. Nadam se da ćete uživati u narednim danima ovde sa nama na sajmu knjige i grafike i verujem da ćemo svi biti zadovoljni. Hvala lepo. Grad Pirot prepoznaje vrednost i značaj knjige. Značaj čitanja, promocije književnosti, zdravog odrastanja i sazrevanja uz dobru knjigu. Zbog toga je svih ovih godina pokrovitelj salona knjige i grafike. Pozivam gradonačelnika Vladana Vasića da nam se obrati. Izvolite. Hvala. Dakle, dobroveče i dobrodošli u Pirot koji je bar ovih 7 do 10 dana grad knjige. I nekako mi je ovaj sajam dosta simboličan. Nije po tome što je 24. još nije simboličan, nego po tome što smo se posle dve godine vratili u ovaj prostor, a po tome što mislim da će možda i zadnja godina biti u ovom prostoru, jer pravimo novi sajamski prostor. Nismo dve godine održavali ovaj sajam zbog korone, ali upravo čini mi se da smo zbog te korone shvatili ili obnovili ili ponovo shvatili šta znači knjiga. I preporučujem naročito mladom naraštaju, mladima, da se malo odvoje od telefona,
da pogledaju lepo po ovim tezgama i štandovima kakvih knjiga ima, da izaberu svoju knjigu i da uplove lepo u neki svet mašte, ljubavi, istorije, fikcije, krimića, šta god nađu, neka čitaju, da se malo odvoje, kao što sam rekao, od telefona, da poboljšaju vokabular, da poboljšaju komunikaciju i da se svi lepo družimo. Želim da zahvalim i organizatoru, naravno svim izlagačima koji su ponovo došli u Pirot, svim onima koji su učestvovali na konkursu za kratku priču, kao što reče direktor, već je ona odavno prevazišla naše okvire i drago mi je da sve više ljudi iz čitave Srbije učestvuju na tom konkursu. Želim mnogo posetioca i na književnim večerima i uopšte na ovom sajmu i da se sledeće godine nađemo u još većem broju, u boljem ambijentu i u novom prostoru. Hvala vam. Na sajmu je tokom godina gostovao veliki broj pisaca. Imali smo čast da salon otvaraju najznačajnija imena domaće književne scene, dobitnici prestižnih priznanja i akademici. Sa nama je danas jedna od njih, autorka najboljeg romana u Srbiji u 2022. godini po oceni žirija za dodelu Ninove nagrade. Danica Vukićević je dobitnica brojnih pesničkih nagrada, a svojim prvim izletom u svet romana ovenčana je Ninovom nagradom. Danica je najprestižnije književno priznanje dobila za roman Unutrašnje more u izdanju Nojzaka, kojim je uznemirila književnu javnost, kako je i sama istakla u jednom od brojnih intervjua, a sebi otvorila put u jedan novi svet, svet romansijera, koji će, verujem, biti dug i plodonosan. Molim gospođu Vukićević da nam se obrati i proglasi salon otvorenim. Zahvaljujem se na časti koju ste mi ukazali. Zaista sam počastvovana što sam ovde i što ću otvoriti ovaj salon. On je 24. nije jubilarni, ali to što nije jubilarni ne umanjuje ovaj trenutak. 24 je sasvim lepa brojka, tako da vam želim da je taj 25. kako ste već najavili, obeležite dostojno, a čini mi se da je ovo sasvim kako treba. Ljudi, mnogi sada ne čitaju knjige, čak i oni koji ne čitaju nisu svesni koliko su u ozračenju i ozračju knjiga, a oni koji ipak čitaju i istrajavaju na tome, svesni su da knjige oslobađaju i da nas knjige menjaju. I predlažem vam da se vratite sebi, a čovek ne može drugačije da komunicira sa sobom i sa duhovnim sferama koje su deo nas, iako su možda zaboravljene, a uopšte nisu, da se svi vratimo knjigama, jer će nas one vratiti samima sebi. I nadam se da ćete uživati i sada ćete se setiti koliko volite knjige. Čast mi je da proglasim otvorenim 24. salon knjige i grafike u Pirotu i živeli. Zahvaljujemo se svima koji ste došli na otvaranje. Pozivamo vas da se pridružite na promociji romana Unutrašnje more koje će početi u 19 sati. Takođe, pozivam vas da i narednih dana posetite sajam. U okviru pratećeg programa Narodna biblioteka Pirot i Dom kulture Pirot pripremili su predstavljanje novih izdanja i organizovali susrete i razgovore pisaca sa čitaocima. Prema tradiciji, prepodnevni termini su rezervisani za najmlađe, dok će centralne promocije biti organizovane tokom večernjih sati. Uživajte u velikom broju promocija i velikom broju knjiga koje su za vas pripremili naši izlagači, a poneko i kupite da bi nam se vratili i narednih godina. Želimo vam prijatno veče. Dobroveče, pre svega hvala zato što ste došli na prvu ovogodišnju promociju u okviru 24. salona knjige i grafike. Kao što i sami znate, organizator salona knjige i grafike je Dom kulture uz pomoć Narodne biblioteke iz našeg grada i uvek se organizatori trude da organizuju knjižne večeri koje zaista predstavljaju
čini mi se, dobar presek svega onoga što se dešava na srpskoj književnoj sceni. I ovoga puta zaista imali smo veliko zadovoljstvo da Danica Vukićević otvori ovogodišnji salon knjige i grafike. Pretpostavljam da i sami znate da je Danica Vukićević ovogodišnji dobitnik 69. Ninove nagrade. Radi se o jednom jako interesantnom delu, Unutrašnje more. Prilično se pričalo o tome da li je ovo zapravo roman, da li je mogao da se uđe u konkurenciju. I ono što je sa našom večerašnjim gošćom, želim da počnem da priču o tome. Prvi put u istoriji Ninove nagrade desilo se to da dve godine za redom dobitnice Ninove nagrade budu zapravo žene, vi sami spisateljice, da. Vi sami kažete da ste jako ponosni što ste spisateljica. Prošle godine Milena Marković, ove godine vi. Kako gledate na to? Dobro večer. Hvala što ste me pozvali. I sad smo nas dva razmatrali da mi je to prva promocija, pošto sam dobila Nina, jeste. Tako da, ovo je početak. Da. Ponosna sam zato što smo to zaredom. Sama činjenica da se to toliko ističe, ipak nešto govori. Znači da nešto nije u redu. Zašto je to toliko čudno? Mislim da je to sasvim u redu. I negde sam nekom intervju rekla, već je, reći ću i sad, pošto ću ja sledeće godine narednom dobitniku, 70. kao što je Milena meni predala, tako ću ja predati nekome. I bilo bi super da to bude spisateljica. To bi onda već bilo normalno. Svi će se navići. Kada pričamo o tome, i sama dela, dakle, i deca Milene Marković i Unutrašnje more su poprilično drugačije i na osnovu same strukture u odnosu na sve ono što je ranije Nin predstavljao kao glavni roman. Ono što je Milena Marković radila, to je zapravo na neki način možda i poema zapravo. Pa postoji to, ima, mislim, moj njen slučaj, tako da kažem, u književnom smislu, naravno, nije toliko neobičan. Mislim da se preterano to naglašava, jer mislim da im je neobičnije što obe dolazimo iz poezije. To je kao nešto. Mada i Milena ne piše samo poeziju i ja isto ne pišem samo poeziju. A čak i da smo pisali obe samo poeziju, to je sasvim u redu, to nas baš preporučuje. Velika dela nastaju zapravo na osnovu tog iskustvenog poetskog izraza i najbolji delovi, najboljih romana su oni poetski, recimo. I ima, kada se, možda je pitanje navike čitalačke, ljudi imaju neka očekivanja. Znači, ovo je roman. Šta knjigu čini romanom, šta knjigu čini to poemom, postoje pesnici koji pišu kao da pišu priče, pa se od toga ne pravi neka velika galama. Znači, to se zove ta narativna poezija, recimo. Postoje zaista pesnici koji nisu lirični, recimo. I onda bi to moglo da bude kao neko epsko delo. A znamo da je roman epsko delo. I po mnogim elementima moja knjiga koju ja moram da branim, ali neće braniti ne književnim sredstvima, ona sama govori o sebi. Ona ima, znači, dovoljno elemenata da bude proglašena romanom i vrlo važna stvar koju niko nije primetio, a to je da ja sebe nisam proglasila dobitnicom, ja sebe nisam proglasila autorkom toga i toga, to je, znači, neko video tako. Mislim da je to isto jako važno u celoj stvari, to niko ne spominje. Kao da sam ja došla nijotkuda i rekla, a sada, evo jedan roman i evo jedan Ninova nagrada. Znači, postoji neki proces, nešto je prethodilo tom imenovanju koje zaista nije poteklo od mene. To je važno, a to kao da niko ne primećuje, isti slučaj i sa njom. A mislim da je istorijatu Ninove nagrade bilo jako mnogo takozvanih kontroverzi, već je neko o tome priča, ja ne smatram da postoji ikakva kontroverza ovde, sem zlobnih komentara koji su deo priče, to je sve normalno, i znači od, na primer, 100, ne znam kakvih izjava ili šta znam čega, ako su dve ili tri bile
dramatično zlobne, one su doprinele da to bude kontroverzno. Ne mislim da to bilo koju knjigu čini kontroverzno. To je više neki senzacionalistički, neki tako stil koji se tiče pre svega žute štampe, a ne ozbiljnog razgovora o književnosti. Kada već pričamo o tome i zapravo o čitavoj toj formi, Bob Dylan je pre par godina dobio Nobel, a mi smo pričali o muzici, koja je veoma važna, o čitavoj toj priči, pesme Boba Dylana mogu se smatrati zapravo pričama i... Apsolutno. On je autor, znači on je, šta može čovjek za njega da kaže, znači on je ikona, ajde sad ne moramo mi da se tu se pravimo pametni, ali šta da kažemo, šta on sve radi, znači ne samo što peva i stalno menja svoj glas, ne samo što svira nosu harmoniku, ne samo, on piše te svoje pesme, te svoje priče, jedna od poslednjih njegovih pesama, šta je? To je traje 20 minuta. Da, mi možemo uvijek da diskutujemo o književnoj formi, ali znači jako je važno da se držimo književnosti. Književnost pre svega. A on kao autor, znači njega možemo nazvati autorom. On je autor. Tako da, između ostalog, znači kada ulazite u neki svet, ja nisam došla, a čak i da sam došla, iz nekog drugog sveta kome ja nešto delujem, a moj svet je književnost, ja dolazim iz književnosti u književnost i nije to toliko nešto neobično, ja mislim. Na mnogo primjera u istoriji književnosti, tog lutanja, sad kad smo dolazili iz Zavča, ja sam baš pričao o Bernhardu, on je stručan, tako reći, za Bernharda, i on kaže, Bernhard je pisao poeziju, Bertolt Brecht je pisao poeziju, jako mnogo književnika, sad ja neću pominjem velike imena da ne bude pretenciozna, ali vi uglavnom svi znate da postoji jako, jako mnogo tih prelazaka. Postoji čak i čitav žanr koji se zove crossover. Ne zna se šta je. Važno je da je to književno opravdano štivo, da ima svoju vrednost književno. Mislim da je to ključno. Ovo sam vas pitao, malo pre sam pomenuo Dilana, zato što vi već na samom početku vaše knjige pominjate Tausa Van Zanta, koji je meni jedan od zaista najdražih autora koji postoji. Pominjate Žikicu Simića, ljude koji zaista su afirmisali taj neki otpadnički način razmišljanja, ako mogu da upotrebim taj termin, i tu zaista nije bitno da li je to muškog ili ženskog roda. Inače, u svetu muzike žene se mnogo komotnije osjećaju iz nekog razloga, mislim da možemo svi da nastupimo iz kog, tu im je bilo dozvoljeno. Znači, čak i u doba najcrnije segregacije u Americi, crne umetnice, koje su bile zaista velikanke, imale su pristup sceni. Sad, pod strašnim uslovima, o tome je pričala Ella Fitzgerald, da je doživljavala neverovatne te rasističke ispade, jako ne bila cenjena kao to, ali nju su tretirali veoma, veoma loše i sad toga se niko nema, o tome se sada nema šta da se priča. A ona je pričala da u nekoj sali koja je imala nastupe, da nisu hteli da je dozvolu tu da, ne znam pod kojim ustajem ili nešto su ih i bedno plaćali. Te zaista su velikanke muzičke scene, Ma Rainey, ona i tako dalje. Sad Ella je, Ella Fitzgerald, šta to imamo da pričamo. Međutim, dok Ella nije postala Ella, ono sad što je, ona je trpela neverovatno šikaniranje kao osoba i kao umetnica i ispričala jednu stvar za radio koja nikada nije objavljena, ta stvar nigde nije objavljena, a to je da je nju podržavala Marilyn Monroe koja je sedela u publici i ona je rekla tom gazdi, ja neću, ako ona ne bude pevala svako veče, ljudi su dolazili zbog Marilyn Monroe i onda ona rekla, ne, ja neću dolaziti. Ona je nju podržavala. Naprimjer, to se ne zna. To su te neke strašne godine i to sad sve zna da je jednostavno. Sada, ovo, kao sa nama dvema, uopšte ne mislim da je nešto spektakularno. Spektakularno je, njena knjiga je fantastična, ja ne mogu ništa da kažem za svoje, naravno. Tako da je to u redu, to neka javnost, književna ocena. Ja moram da pričam da sam nekako odmah posle vaše knjige kada sam čitao i to je meni bila
prva asocijacija, ali nekad se pogode stvari, pa neke knjige vam dođu pod ruku, što bi se... Tako uvijek u životu, sve pa, dođe kad treba da dođe. Da. Čitao sam poslednje delo, nažalost poslednje delo Sema Šeparda, koji je preminuo prošle godine i koji, Sam Shepard, gledalac iz prvog reda, je njegov roman koji je objavila Geopoetika i to se smatra romanom. I to je zapravo, čini mi se, najsličnija knjiga koju sam uspeo da... Pa hvala na tome, to je sugestija u posmatranju. Tako da, ako bi trebalo da se brani, a nisam baš nešto raspoložena da branim uopšte, mislim, to, da li je to roman, znači ključna stvar, to je kao sa Dišanom i Bisoarom, to je artefakt. A sad, to je artefakt i to ima strukturu, ima epske momente i nema klasičnu naraciju, nema junake, nisu mi potrebni, nisu mi bili potrebni. Mislim, ima ih mnoštvo, nema... To ste treba da kažem, zapravo ima mnogo ih. Ima mnoštvo i to je, znači, ne mora nužno da postoji ta neka linija kako bi čitaocu mi olakšali. Smatram da je jako dobra stvar da čitaoc bude angažovan. I ja sam u nekom trenutku, ne znam, kad sam završila knjigu i onda sedim uveč u kuhinji i pišem dnevnik i onako mi sine kaže, pa ovo je otvoreno, svako može da dopisuje. I ja zaista to mislim, mislim da je to važno svojstvo ove knjige, a to je da zaista u čitanju, u aktivnom i u prepuštanju, mislim da je potreban neki napor da se uđe, ali kada se uđe, onda ljudi mogu da dopisuju. I ja sam zaista stekla neke tako, odjeke, te recepcijski jako dobre. Ne znam, rekla mi jedna prijateljica koja je spisateljica, ona kaže, znaš, i ja drobim pasulj kad jedem. To je banalno i to nije, ali to su neke stvari koje se tiču i života i literature, znači nije potrebno da sve bude udaljeno od nas da bi se mi to poštovali. Ja baš mislim suprotno, da stvari treba da idu ka nama i mi ka njima i da se tu negdje susrećemo i da je to ta neka zajednički posao oko čitanja, oko učestvovanja. Rekli ste nema junaka, ja zapravo mislim da ima puno junaka, ali koliko su junaci važni za percepciju nekog umetnika, dakle, ljudi na koje mi želimo da se ugledamo, da... A heroji našeg života. Da, da. Svako dan sam heroj svog života, to je fantastično i oni nam uvijek daju nekako, to ćete čuti od mnogih ljudi, od umetnika recimo, kao mislio na tu i tu osobu, umetnika, drže sliku, drže, mislim, na primjer, muzičari, ne znam, drže Pogorelić, drže Mozart, šta već, i onda ti to nekako ti daje snagu, a mi najčešće imamo pogrešnu percepciju o kome je reč. Znači, ta neka greška u doživljaju je takođe važna. Znači, to verovatno nema nikakve veze sa tim umetnikom, to tvoje izvođenje, ali to ti nekako daje snagu. Znači, uopšte nije važno da se bilo šta podudari, važno je kako mi to interiorizujemo i to nam daje snagu u životu. Mislim da je to snaga umetnosti. Život nam je mnogo, mnogo, mnogo bolje. Ne treba se odricati. Kada pričamo o tome, postoje neki pisci za koje kažu da su bili jako loši ljudi. Da. Evo, ja poznam kao... neki koji su jako loši ljudi, da su fantastični pisci. Kako praviti granicu između umetnosti? To je jako teško. Da. Imam lično iskustvo, pošto sam dugo već na sceni, jako sam blago nepoznata, što je samo po sebi u redu. I ja poznam jako mnogo autora i autorki. S mnogima sam prijateljica, imam baš među piscima dosta prijatelja. Imam književna prijateljstva, imam i privatna prijateljstva i tako dalje. I postoje neki pisci, imam razne anegdote, nevjerojatno mnogo. Eto, sa nekim osobama za koje mislim da naročito nisu, ne sviđa mi se kao ljudi, ošto fantastični kao pisci. Jako je teško to. I zato je bolje da čovjek bude potpuno tu, kao čitaš, nemaš pojma, diviš se, super. To samo smeta, mislim. Najvažnije je knjižno delo i kako mi s njim vodimo dijalog. Čitava ova knjiga je zapravo na osnova nekih genijalnih crtica koje se pojavljaju u životu. Malo pre smo pominjali neka bitna imena pop kulture i meni to najčešće liči
na primjer, na ono što jedan nekada veliki band R.E.M. je radio, Michael Stipe je zapravo davao u toj svojoj poeziji ono kao crtice, pa ti od svega toga stvori ostalo u priču. Mislite kao u recepcijskom smislu ili za svoj bend? Da, pa i u recepciji, ja kao konzument mogu da pričam zapravo, jer ja sam bio samo konzument njihovog stvaralaštva. Mislim, reči su nevjerojatno osobe, ako se već bavim književnošću, bavim se, za mene je to nešto najbitnije, ne postoji ništa bitnije, mislim, reči. Sad malo pre ste nas dvoje baš pričali kako nije u redu da se dijalekti ne tretiraju ravnopravno sa takozvanim standardizovanim jezikom i ja smatram da bi trebao pokrenuti neku kampanju u vezi s tim, jer sam u susretu sa ljudima, na primjer iz Vranja, što ja znam, ja sam čuo neke genijalne izraze, ne postoji, to je toliko slikovito i toliko je fantastično da ti ne postoji zamena za to. I onda je to osiromašenje jezika i uopšte taj neki rad na jeziku, poštovanje jezika, poštovanje književnosti naših tih predaka književnih, to se sve stapa. Mislim da je to neki poklon čitaocima, zato ljudi i pišu, zato mi pišemo. Da to što smo saznali, što smo uradili, delimo s drugima. To je meni bilo čudno kad ste već pomenuli razgovor koji smo imali malo čas o dijalektu. Siguran sam da su svi ljudi vaše delo pre svega percipirali kao neku jako, jako urbanu stvar, dakle, stvar koja se tiče grada i svega ostalo, a sa druge strane, ta neka urbana populacija ima neki odliv prema dijalektima, kod vas to nije slučaj. Mislim da je to mit takođe, da se tamo prave neke te razlike, urbano, šta je suprotno od urbanog, mi smo svi ljudi seljaci. Suštinski, kao što smo divljaci suštinski, kao što smo majmuni suštinski. Znači, razlika između genetska, među nas i šimpanze je nešto 1%, što mi je bez veze. I u ostalo, kad pogledate kako izgleda svet koji je pun nasilja, tog nekog isključivanja i divljaštva, to je deo. Znači, kultura je između ostalog toliko vredna, jer nas ona nekako pripitomljava i utiče da se nekako više poštujemo, da čujemo jedni druge, te različite svetove. Mi svi živimo u svom svetu i vrlo često paralelnom svetu. Tako da možda umetnost to nekako menja, jer se onda prolaskom kroz određene te neke matrice umetničke mi se menjamo. Znači, ja verujem da umetnost zato postoji, da bi se čovjek promenio unutrašnje za milimetar, ali promene postoje. Stvarno mislim da knjige menjaju sve i mislim da je važno da se čitaju.